Jo, Bože, jo, ću da iskomentarišem pa da ostanem živa. Dakle, ljudi, šta se dešava sa Matijom, Aneli i onom Enom Čolić? Ja ne znam šta se tu dešava, ali ta priča mi je ono, tresem glavom. Dakle, Aneli koja pokušava veštački sebi da stvori neku priču da bi bila bitna tamo u realitiju, ali verujte mi, nebitne potpuno. Njeno bitisanje u onom realitiju je bitno kao biljka tamo, onaj fikus tamo što stoji u ćošku. A Mateja koji se zakačio za nju zato što misli da mu je to možda dobra priča u realitiju, kao ona je bila hajpovana prošli put, pa kao, ok, ne bi bilo loše da budeš nekom popularnom ribom. A ova Ena što je ušla, kao tu glumi njemu mamu, nešto tu ga savetuje i ovo ono, njega boli dupe realno i za jednu i za drugu, njemu je bitno svoje učešće. Ja ne znam, stvarno ne znam ko se u ovom realitiju u stvari više blamira, brate, od ovih žena. Ja ne znam, ja sad ću malo globalnije, počela sam sa njima, ali ću malo da proširim ovu tematiku. Ko se tamo više blamira? Da li ona slađa Porcelina koja je za onim Najom, pazi Najo, koji nadimak to Najo? To sam već jednom iskomentarisala, ali Najo. Ne znam. Koja se blamira s onim Najom koji tamo skiči i dreči da se on ljubakao tamo s nekom drugom ribom, šta li već, skiči, on joj se smije u faci kao ha, nešto tu podnižava je, brate, ona tu cmizi, plače, dere se, vrišti, skiči. Gospode, Bože, ženo, saberi se, zbog koga? On jeste ono atraktivan lik, ajde kažemo, lepo izgledate. Ponižavate, on sega, ona plače, ona histeriše, nervni napad, ono mesto da je tešan, sedi i smeje se. Ljudi smeju se u facu. Alo. Onda Mateja koju kaže da bi onu Aneli iz J tako ko kravu, pa ne znam da li on baš krave heftala, ajde, možda ima taj neki čudan nagon, ne znam. To upoređenje s kravom je baš čudno, te sad kad bolje razmislim. Mateja, ne znam što bih rekla. Šalim se. Sve o svemu, ona Ena koja ide 10 puta bolje izgleda od nje, koja je tu ušla, a u stvari on je zaljubljen u neku Lanu ili Lenu ili Lunu, ne znam kako se zove, neku ribu iz Splita, koju pokazuju tamo na ekranu, koju nikad u životu vidio nije. Gospode Bože, pomiluj se sa ovim ludacima koji veštačku prave priču u realitiju, jer nisu bitni nikome. Amin. Ja ne znam, stvarno, ne mogu, stvarno, te priče tamo su mi totalno debilne. Onda Mima i Gruja, znači Mima i Gruja, bolesnije priču nisam videla i znala sam da će onaj Rajčić samo da je malo izmuva i da njima ono, rasturi vezu i da ko mali jedan zloć koji je ostavi onako pokraj puta kao ono napušteno kerče, ono. A i da će ona da opet lesi da se vrati kući. Ona kao, dogodja. Naš, ona ko ne voli Gruju, pa normalno da ga ne voli, ne bi se smula s drugim likom da ga voli, ali će nužno možda da se opet smuva s njim jer će lakše tako da prođe reality, jer dok ne nađe možda nekog boljeg tamo, mada to se neće desiti sigurno. Mislim da nema boljeg od Gruja, ali ću kažem, teško će ko prihvatiti tek tako kao vezu. Možda da je ono muvaju, ali ništa drugo. Tako da, ne znam, evo sad baš razmišljam koja je još priča tamo aktualna, koja je još interesantna. Realno nema ništa interesantno što se tamo ono dešava. Evo sad baš gledam tamo ide zadruga. Razmišljam, meni su sve priče kompletno dibidus tamo, Terezu i to o tome imam poseban video. Sve priče su mi kompletno dibidus. Mnogi ljudi su i dalje tamo anonimusi u kojima se ništa. A, moram da iskomentarišem Anđelu i Gastosa. To je tekst Mjurija. Znači, naša presveta Anđela i Gastos koji ne idu zajedno kao ništa na ovome svetu. Po energiji, ljudi. Ona je kao mrtvo puvalo. Ona faca onako bezlična, nema ekspresije u licu, brate. Da li sam nju videla da se ikad smeje tamo? Ja ne znam, brate. Ono, nema mi ekspresije. Devojka konstantno je kao voštana figura, nekako lepa voštana figura. Eto, tako ću reći. A on koji je harizmatičan, pun energije, on je onaj tip u vezi koji privlači pažnje, ona je onaj tip u vezi koji je onako dosadan. I kao, ono, ta priča ne da nema. Sad će oni fanovi Anđele i Gastosa, mislim, da me hejtuju, nema veze. Ja Galeta gotivim, ja sam stvarno na njegovoj strani, ali ja smatram da on služi nešto mnogo bolje. Ona nije za njega kao ništa na ovom svijetu. I sad koji će pričati ljubav, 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 ljubav. Vi ćete svi da se usere, to opet kad oni izađu, kad shvatite da od te ljubavi nema ništa. I da neće biti vani zajedno jer ne mogu da budu. To je nemoguće, ne spojiv par. Ljudi, ne spojiv par.
Razumete, nemaju energiju isto, nema isti humor, nema isti način. Ona je dosadna, ona je uštrgljena, ona je ko ne ide mi uz njega. Ljudi je nespojiv par. Pa pre bi videla Gastosa i Uroša zajedno, brate, nego njih dvoje. Ne ide mi ono uopšte. Što ne kažem, neću da kažem da je Gastos gej, ali e, po energiji, razumete, znači ne ide mi. Tako da su mi oni ono totalno smešni. I uopšte mi ne idu zajedno. Znači, ne znam ja ne znam. Znači, oni su mi kao, ali ne spojivo. Znači, imate dosadne parove, pa Mima si gruju, a mi ona i ša, oni su svi dosadni. Ali on nije, njemu treba neko energičan, neko tamo. Ja ne znam koja riba tamo bi mogla bude sa njim, koja je u tom nekom gasu, koji bi njemu odgovarao, kao nekom ludilu, brate. Ja mislim da se on smara pored nje. Meni njega nekad žao, onako gledam kad s njom nešto ono komunicira, brate, onako gledam ga, ono kao fazonu, kao da u njemu nešto vrišti, spasite me u situaciji, ja bih da voleo da budem negdje drugdje. Verovatno je bila tu neka ideja, kao ajde, ona je bila popularna u toj nekoj sezoni i kao sama je, jeste ona lepa devojka da se nalažemo, nije ona, njoj ništa ne fali ovako, ali zato kao sama je bila je popularna, kod nje se vrti priča, hajpovana je, ajmo njoj da se nakačimo na vrat, kao ne bi li se ta priča izgurala do kraja, razumete? Ne mislim se on njoj nakačio na vrat, nego od strane produkcije da se možda malo to ugurala ta priča, ne bi li to ono kao bilo interesantno za gledaoce. Znate, sad da je on se spandio tamo sa nekom XY nebitnom osobom, pitanje je koliko bi to bilo interesantno, znate, ili ona sa tamo nekim nebitnim likom. Tako da oni su po energiji, ono po popularnosti bili verovatno interesanti da se spoje, dva kao jake karaktere, koje bi možda izgurali tu neku priču da bi bila za gledaoce interesantna. Jer da ne zaboravimo, ovo nije stvaran život, ovo je reality projekat koji ide na to da se glasa, da se priča, da se to gleda, da to bude interesantno i tako dalje. Tako da je tu novac u igri, ljudi i za novac se svašta nešto radi. Tako da meni do ovih parova ništa interesantno, ubacili su neke nove likove, neke nove ribe, ništa se ni oko njih, jedino oko Nene, manje više sa Matijom se nešto tu dešava, inače se ništa ne dešava, jako dosadna priča. Jako malo energije, nema mi dobrih frajera u realitu, bacili su onog košarkaša tamo kao zbog Kačavende, tu se ništa ne dešava, namenski su ju bacili zbog Kačavende jer ona stvarno nema s kim da se tamo ni druži, niti da priča, niti ništa, mislim, žena ko bačena s Marsa, a jadna ona Milica Dugalić, tek ona, brate, ono. I onaj glumac, onaj Čikica, onaj stari, jer njega nigde ne vidimo, on ispao, brate, ne znam što s njim dešlo. Tako da, generalno, loš opet casting rađen, ne znam kojim radi casting i ko ubacuje sve ove dibidus ljude. Totalno nema mi tu priče uopšte, niti ko zanimljiv. Bacite više Maju Marinković da bude nešto barem zanimljivije, da rastura tamo neke veze. Ja bih volila da uđe Maja, prvo da rasturi vezu. Zamislite kao, sad je gledam Maju koja će tamo da uđe, koja će ono puna sebe da se prvo nabaci Naji i da pravi poršelinu ljubomornu. To je bilo interesantno, pa da se nabaci Gastosu, pa da reši Anđelu. Znate, vidi, ona po gasu za Gastosa, njih dvoje bi se non stop tamo svađali, to bi bio cirkus, njih dvoje kad bi se spanđali, pa to bi bio haos, ludilo. Pa onda da se, pa onda Anđeli, da njoj se usere u život, verovatno, tako da bi mogla Maja zaista tamo da porastura neke veze, neke priče, ne bi bilo loše, ne bi bilo loše, zaista. Napravi neki cirkus. Na kraju da se spanđe sa Mateom i time da i onu Enu i Aneli sjebe ili tako nešto. Mislim, eto, to bi moje neki, da ja mogu da uređujem program, to bi tako bilo, verovatno. Šalim se. Međutim, malo fali energije, dosadna je priča, brate, dosadna je priča. Zaista, malo sad izmišljam ja, ali stvarno je dosadna priča. Dajte malo gasa nekog, brate, ako će ovako da se nastavi, verujte mi, vrlo brzo ću prestati i ovo malo da gledam što gledam. Tako da, eto, to je to. Napišite mi u komentare koji je po vama najgori, najdosadniji i najfake par koji ste vidjeli u ovom reality formatu.